Ma da sigurno kako ćemo ti to pričati. Daj, Bože, da se mrtvo. Evo nastavljamo sa ozbiljnim putarskim radovima. Danas radimo ulicu 15. avgust, ulicu koja je dužine 720 metara, koja na neki način spaja dve značajne mesne zajednice, mesnu zajednicu Pešara i Kelebija. Put je značajan zbog toga, odnosno njegovo asfaltiranje, što živi veliki broj ljudi u ovoj ulici i što im je decenijima bilo nemogućeno da na pristojan način funkcionišu i imaju komunikaciju sa glavnim putem. Deca su prolazila kroz blato, ljudi su sa gradom teško komunicirali i na ovaj način stvaramo preduslove za normalno funkcionisanje. Nastavljamo, kao što smo i rekli, narednih mesec do mesec i po dana sa ostalim radovima, sa ambicijom da do prvog snega završimo sve radove i da Subotica postane bogatija za više kilometara novih asfaltiranih puteva. Radi se u ulici dužine 720 metara, 4 metra je širina asfalta. Investiciona vrednost ovog segmenta projekta asfaltiranja je 8 miliona i 100 hiljada dinara bez PDV-a. To je deo onih aktivnosti o kojima smo govorili, znači na asfaltiranju 13 ulica u gradu i proširenju i rekonstrukciji tri raskrsnice na M22 putu. Radovi na proširenju raskrsnice su planirani za proleće. Znači sada pokušavamo da izborimo bitku sa vremenom i da do jesenjih ozbiljnijih kiša i mrazeva završimo ovih 13 ulica, a onda bismo na proleće sa početkom građevinske sezone uradili te tri rekonstrukcije raskrsnice. I svakako očekujemo značajno rasterećenje saobraćaja na putu M22 koji prolazi kroz grad. Mi naime tamo imamo sada 4 trake, ali su problem upravo leva skretanja koja često stvaraju čepove u saobraćaju, posebno u špicevima, znači u jutarnjim podnevnim špicevima, i očekujemo da će rekonstrukcijom ovih raskrsnica doći do bolje protočnosti saobraćaja i da ćemo imati manje gužve, odnosno jednostavniju komunikaciju, posebno na relaciji od Palića do Aleksandrova na onom delu koji prolazi kroz centar grada. U Bajmuku se radovi privode kraju, očekujem da će za 3-4 dana to biti završeno, desetak dana je rok da se ova ulica završi, a sledeća ulica bi trebalo da bude ulica 4. jula isto na Kelebiji. Naime, trudili smo se da svaka mesna zajednica dobije svoj deo učešća u ovom projektu. Ostalo nam je, znači, još ta ulica 4. jula na Kelebiji, ostala nam je Zmaj Jovina u Tavanputu i ostalo nam još nešto manjih ulica po gradu. Proletarske brigada treba da se radi prvo. Samo još jedno pitanje vezano za Bajmok. Građani su se javili iz ulice Bajmok Ljubljanina. Rečeno je prvo da će se raditi 900 metara, pa su oni rekli da su radovi stali negde na pola. Šta se tu dešava, da li će radovi biti nastavljeni, jer cijela ulica nije dovršena? U Bajmoku je 400 metara presučena ulica Tri istarske žrtve, što je kompenzirano sa ulicom Baje Piljanina. Naime, pojavio se ozbiljan problem u Tri istarske žrtve, da je postala neprohodna. I da bismo izišli u susreti tim ljudima, napravljen je tu jedan kompromis, tako da je jedan deo toga prebačen, a nadamo se da ćemo u narednoj građevinskoj sezoni onda završiti ulicu Baje Piljanina do kraja. Znači, u Bajmuku je urađeno 900 metara puta, da budemo jasni, sve što je ugovoreno, ali je deo prebačen na tri istarske žrtve da bi i tim građanima omogućili kako takvu normalnu komunikaciju u svojih kuća. Jako bi to samo ću reći dodati da je to i bilo na inicijativu mesne zajednice. Dakle, uslišene su žene mesne zajednice da se na ovaj način reši to. 15 godina živim ovde u ovoj ulici, ali prije još 50 godina sam živala, isto sam prolazila sa ovom ulicom, samo sam još tamo dalje malo živila. A sad čekamo ne znam koliko godina, koliko se nam obećali da će nam praviti, ali nikako. A sad je drago nam, je stvarno nam je jako drago što su nam počeli i svima se zahvaljujem onima što su to uradili i što su nam pomogli i što su sve učinili za nas da imamo asfalt. Ovde ima i mali deca, idu u školu i pa stvarno lepo nam je, tu nam je ovaj asfalt. A kad idemo na autobusku stanicu, stvarno je bio, jako nam je i on bio put dok nije bio opravljen. Onda su tu ljudi malo popravljali, ali znate kako je to, kad kiša padne, to je skoro, opet je gotovo. I traktori idu i onda to su sve isekli i to je sve bilo, da vam ne kažem. I sad tamo pred mene, pa tamo pred mnom gdje ja stanujem, tamo je uvek jako bilo loša, onako bilo je malo poniženo,
i onda tamo stane voda i onda to i sad, sad je tamo voda bila, kako su došli ovi traktori i mašini da rade, pa sve, sve je onako blato. Moji to, opisno što sam tukaj samo vozim, kada je dvojno tipa na sedu, kad je nekako za šire, da je šuća, kada je bio nekako za šire, i sa skusmi interesu caro vas, ali na njom fond to što mi smo tam kita i tezu šige to se, kada nam čo gost, ona mi tezu nas u caro, a djerek na še ferne te koje zna je te ki o fri utro, zeba dva dje utro, ovo za obu gdje su šta sa, da ti ću men tako je varo što je vrda, moja u sad ima ta rafi referi, uđe su co i kroz na njom fond to što oni, ezu tam kjovek, kje su da sintin kjerebijan les, o Jugoška i Keuco, ami szintén nagyon fontos kerül a számára, és mondhatnám, hogy ezzel a helyi önkormányzat bizonyítja, hogy igenis sokat törődik az éjszakon fekvő helyi közösségekről, mert most itt ebben a helyi közösségben két utcát aszfaltozunk, de kell tudni, hogy holnap már az Zoltánnak, a Holdermigár utcát is szoktunk kezdik aszfaltozni. Ezzel az múlt héten, múlt 10 napban az előkészületi munkákon folytak, holnap kezdik azt az utcát is aszfaltozni, körülbelül 7 nap múlva az is kész lesz, és az is nagyon fontos lesz, hiszen akkor az autóbuszjáratot meg tudjuk hosszabb minden egész pályán az erdőig, és így összekötni a széles programot és a gányosat is.